Svečanom otvaranju novoizgrađene osnovne škole u Belegišu prvog dana nove školske godine i prijemu đaka prvaka prisustvovala je premijerka Ana Brnabić. Nakon intoniranja državne himne sa resornim ministrom Brankom Ružićem, najmlađim učenicima je podelila poklone, poželela im puno uspeha i naglasila da je ulaganje u obrazovanje jedan od prioriteta vlade Srbije. Već petu godinu za redom obnavljamo škole po čitavoj Srbiji, to od poda do plafona. Ovde se u ovom objektu u Staroj Pazovi ne radi o rekonstrukciji, već o potpuno novoj izgradnji jedne škole na temeljima stare škole koja je ovde bila, koja je bila u potpunosti neuslovna, nebezbedna za decu. Morali smo da je srušimo i od temelja sazidamo ovu prelepu novu školu. Nadam se da će dugi niz decenija služiti Belegišu i Staroj Pazovi, ali i Republici Srbiji, da obrazuje i odgaja, vaspitava generacije dobrih građana ove zemlje, dobrih prijatelja, kolega, drugova, i da će služiti na ponos i svom mestu, svojoj opštini i čitavoj Republici Srbiji. Ulaganje u obrazovanje je najsigurnija investicija u budućnost, rekao je između ostalog ministar Ružić. Ova škola je, zahvaljujući Vladi Republike Srbije i Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima, pre svega kao jedan velelepni objekat u, neko će reći, malom mestu Belegiš, ali siguran sam da širom Srbije znaju za ovo mesto, dakle, izgrađeno, a sredstva koje su uložena su preko 4 miliona evra. Time se pokazuje da Vlada Republike Srbije ulaže u svoju budućnost, ulaže u infrastrukturu, ulaže u obrazovanje, ulaže u našu decu koja svuda, u svakom kutku Republike Srbije zaslužuju jedan ovakav ambijent. Izgradnju nove školske zgrade koja ima 2720 metara kvadratnih finansirala je Kancelarija za javna ulaganja vlade Srbije, a opština Stara Pazova je pripremila projektno-tehničku dokumentaciju i opremila školu novim nameštajem i informatičkim kabinetom. Posebno sam ponosan da u mom mestu gde živim i gde će moji sva moja pokolenja živeti i dalje, ovako jedan lep objekat posle vrtića koji je ovde pored, ovako jedna lepa škola, i nadam se da će moje puniti i da će što više dece biti u njoj i da u neko dogledno vreme neće biti dovoljno kapaciteta. Nova zgrada osnovne škole Veremišćević u Belegišu počela je da se gradi u oktobru 2019. na temeljima stare koja je bila neuslovna i nebezbedna za decu. Ovo je za sve veliki dan. Konačno, posle dve godine dolazimo u naš novi školski objekat. Kao što možete da vidite, sve je novo, moderno. Nisam mislila da će biti ovako lepa, ali je baš lepa i sviđa mi se. I nadam se da će biti u ovoj školi jako dugo. Imamo neke knjige, bojanku i svesku. I ne znam šta još. Da li se raduješ što si pošao u školu? Da. Škola u Belegišu ima 225 učenika, od toga 25 prvaka.